Ovde je bilo poprilično smetlište, da tako kažemo. Sada vidite da su nikli novi proizvodni objekti i naravno mi smo nekako dužni da uradimo infrastrukturu. Ovo je ulica, takozvana saobraćajnica 1, koja spaja ulicu Nikole Pašića i alternativni put, samim tim i spoj sa koridorom 10. I ja mislim da će mnogo doprinuti boljoj pristupačnosti cele ove zone i svih proizvodnih pogona koji ovde rade, pre svega Mišelina kao najvećeg objekta. Radimo dve trećine ove ulice, 40 miliona dinara, dosta zahtevan posao. Ostaće još 120 metara, imamo kompletnu projektnu dokumentaciju i obezbedili smo u budžetu negde oko 9 miliona dinara za to. Konkurisali smo u ministarstvu ponovo, kao i pre godinu i po dana u ministarstvu privrede za pomoć razvoja infrastrukture u industrijskim zonama. Bez obzira da li dobili pomoć ili ne, završit ćemo ovu ulicu, imat ćemo još jedan spoj industrijske zone, ulica Nikole Pašić koja vodi i ka Knjaževcu sa alternativnim putem i koridorom 10. Nadam se da ćemo, ne samo da se nadam, nego i znam, da ćemo vrlo brzo pripremiti nekde oko hektar i po do dva novog zemljišta koje se ovde graniči od te kompanija koja je, da kažem, zadnja fabrika koja je ovde sagrađena do Nišove i to će biti vrlo brzo na prodaju, već ima interesovanja, nadam se da će to biti kupljeno, to je ponovo postupno dobro i Gužvica imati određene prihode, a ljudi koji to kupe će dalje razvijati svoju industriju.